Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite intervju produkcije Balkaninfo, moje ime je Nemanja Oblaković, a danas imam prilike da najavim gosta čije je ime dovoljno, gospodin Aleksandar Bilanović. Aco, hvala ti što si opet u studiju Balkaninfo. Hvala vama što ste mi zvali, uvek mi je drago da dođem ovde u Balkaninfo, pošto smo otprilike nekako zajedno rasli, pa se lepo osjećam ovde kod vas u studiju. Ti si obišao dosta mesta do sada, verujem da ćeš na mnoga tek stići. Kada se osvrneš unazad, gde je danas tvoj dom i šta neko mesto mora imati da bi ga uopšte mogao nazvati domom? Da li je bitnije, kako izgleda ili šta budi u tebi? E, pa super da si me to pitao, sad ću ti reći, pre jedno 10 dana jedna moja drugarica, Amerikanka, Jevrejka, kada je videla da sam ovde već mesec dana, pitala me kada ćeš da se vratiš kući. A ona živi u Americi, upoznali smo se i u Peru i u Denveru, ona me pitala kada ćeš da se vratiš kući, ja sam gledao ono pitanje, čekaj stani, pa ja sam sad ovde kao kući, a nisam kući, pošto ovde ne živim već 24 godine, 16. jula se napunio 24 godine kako živim preko, a 19. sam napunio 48, znači da sam sad na poluvremenu, sad već gazim da sam više preko nego što sam proveo na Balkanu, u Jugoslaviji i Srbiji. Iskreno ti kažem, dobri moj, kuća mi je, brate, kad se u onim momentima, kad sam disciplinan, kad sam centriran, kad sam dobar sa samim sobom, tad sam kući. Tad kad sam ono najbolji drugar sa samim sobom, nebitno gde god da se nalazio, tu sam provalio da mi je dom, da se osjećam konformno u svojoj koži. E, sad, ono, pošto ja sam isto malo, volim da proklizam sa strane i nisam baš toliko disciplinovan, kad sam disciplinovan, to mi je kuća. E, sad je pitanje, a šta te onda kao tera, kao da ne bude disciplinovan kad si prvo kuću, jebi ga, imamo svi mi te neke naše autodestruktivne modele u sebi, ne znam da li su autodestruktivni, ali možda ipak ono malo, život ima te neke krivine, pa valjda kad se vratiš ponovo u kući, možeš bolje da uživaš je. Pa nisu ni Englezi isto ovde i u Londonu. Pa tako je, da, baš tako, baš tako. Nekako iz tvojih ranijih intervjua znam šta te je dovelo do toga da ti Srbija od kuće postane stanica, ali pošto je već prošlo, eto, možemo reći više decenija, šta te sprečava konkretno u mentalitetu ljudi ovde da opet to stanice postane kuće? Pa znaš kako, pazi, ja sam tamo gde živim, ona poprična divljina, sad je Peru to u Svetoj dolini, znaš, ja tamo nemam, brate, ne gledam sport, stvarno me, ono, više prestoji da me zanima, politika me uopšte ne zanima, i sad sam našao ženu, razumeš, više ni jebanje nije u igri, tako da pričam tamo sve, cela moja konverzacija se odvija u tome da se ne priča o politici, sportu i karanju. E, sad zamisli koji je ostali opseg priče, ja sam u tome zanima, a ovde nije ta priča. Mislim, ono, da se ne lažemo i drago mi je, no, sad su porasle neke zgradurine u Beogradu, vidim, voze se gliseri, nikli oni splavovi, restorančine i cepalo se kao i svugde u svetu, znači postoje baš onako, salila se lova u Beograd i kreće da raste. Sad ne govorim samo za Beograd, nego pošto sad putovao dosta, bio sam u Njujorku, u Denveru, u Čikagu, u Majami, u Bostonu, zadnja 2,5 meseca iz Amerike sam došao ovde, vidim da celo čovečanstvo vrti tu jednu te istu priču i vidim da se dižemo na tim civilizacijskim merdevinama, samo nisam siguran da su merdevine naslonjene na pravi zid. A šta se tu konkretno diže? Tehnologija ili čovjek? Sve! Nisam baš siguran da se čovjek diže kao ljudsko biće. Da recimo pametni gradovi zahtevaju izrazito glupe ljude. Pa ne znam, stvarno nisam ekspert sada za to, znaš, ja sam malo van sistema, znaš, meni u Americi bilo sjajno, zato što ja, znaš, nisam u sistemu, ja sam ono, vikendima smo radili te neke organizovane ceremonije i meditacije, i onda sam, znaš, ono, obrnuta priča, petak, subota i nedelja radimo, ono, treću smenu, kad se svi zajebavaju, ponedeljak, utorak, sredu, četvrtak, petak, prepodne odmara. Tako da sam, ono, video Ameriku, upoznao sam mnogo, mnogo dobrih naših likova koji su mi stvarno vratili veru u srpstvo, u ovu našu genetiku, koji su, ono, neviđeni likovi, neviđen humor, neviđene lobanje, ono, baš sam bio jako, jako prijatno iznenađen i, ono, svi su vredni, radni, neki mogu da putuju, neki ne mogu da putuju,
to ih najviše onako jebe, što su onako kao u zlatnom kavezu, imaju love. I ono, da vidiš kako je se ovaj naš lepi gen, koji je onako bio stisnut ovde godinama od svih sranja, sankcija, izgubljenih ratova, propagande, loše politike, lošeg futbala, loše muzike, kako je uspio tamo lepo da procveta i baš smo se onako super združili i ono, jako mi je drago, jako sam ponosan. Jer se ikad desilo da se ujedini to sveto trojstvo i da čovek ima i mladost i energiju i novac, jer obično jedno bude prazno, drugo bude pudno. Pa znaš kako, sad ću ti kažem, pazi, sad je fora da vidimo šta znači to kao spiritualno buđenje. Pazi, spiritualno buđenje u najbukvalnijem smislu ti, po meni, predstavlja kad se ti probudiš i da izađeš iz tog začaranog kruga brige za svoje zdravlje, za produžetak vrste i za moć. Razumeš, i to je cela jurnjava oko ove cele civilizacijske priče, kao ćemo svi dobri, budemo zdravi, lepi, što je okej, okay. Hoćemo da imamo decu, porodici, to je okej, okay. I hoćemo kao da imamo neka materijalna sredstva, da bi to isto kao sve bilo okej, okay. Ali možda izađeš iz te cele priče da imaš sve to, ali to se zove spiritualno buđenje, kad tebi to više nije prioritet u životu, i sad ne treba osuđivati, sad nisu ovi glupani što ima, što rade to, a nisu ni ovi nešto, nego to se jednostavno zove to spiritualno buđenje, kad izađeš iz tog cele te centrifugije, ko će brže, ko će bolje, broj stanova, auta, felne, gume, čiji mali udara bolje, loptici, to, na primjer, meni sada, kad gledam neke sportske događaje, volim kad Đoković pobedi, ali kad izgubim, uopšte nisam, nemam nikakvu frku sa sobom, ali ovde vidim ono kad se izgubio Đoković na tenisu, ono pomrlo pola nacije, nisu tri sata mogli svi da se vrati, onda mi je bilo ono, wow, je. Misliš da je to možda neka kompenzacija za naše male lične skokove, pošto ne možemo preko našeg plafona koji je nizak, pa... Pa ja nemam pojma, pazi, meni je to kao poistovećivanje sa tim nekim, naš, ono, super, stvarno ono, super, sve to super, ali da mi neko je stalno na nervnoj klackalici, da mi se igra zbog toga da gledam nekog tamo desetog, pa ono, baš mi je onako poprilično gubljenje vremena, sada će dobiti, će da pobedi, mislim, to mene stvarno ne zanima, ja nemam, ono, volim zato što je momak iz naših krajeva, da li će da bude ili najbolji ili ne, volio bi da bude, ako ne bude, opet nikom ništa je, mislim, šta sad je, ono, kao neće ništa propadne, a vidim da su ovde ljudi baš, dosta je sport ulete u sve pore sistema i mislim da je onako postalo jako nezdravo iz mog gledišta, da ono gledaš 6-7 utakmica nedeljno, da znaš ko je kad 6-17 minutu prvi dobio žuti karton, iz 57. se obaraju neki nebitni rekordi, mislim ono, baš sam onako bio zaprepašćen kad sam vidio koji se svi podaci znaju o tom sportu, koji ono, mislim, zabava je, ništa drugo od toga, ako možeš da se zabaviš, da gledaš sad dva tekmu i da ostaviš to, ali da gledaš konstantno i da ti život zavisi od tog sporta, verovatno je to zbog kladionice ili ne znam čega, razumeš, pa znaju sve te podatke, meni je to onako iz krajeva koja dolazim i ja ono, wow. Znači, meni isto kažu ljudi, jao, kao, brate, kako ti možeš tako kao da živiš, a kaže mi neko ko živi, ko radi od 9 do 5. I sad naš dvojica posmatramo sve sa dve različite kamere, ja njega, i on mene pita to, a ja isto njega pitam, a ono, a kako ti, brate, možda živiš u 9 do 5, što znači nije ni on u krivu, nisam ni ja u pravu, ali znaš, svima to nama kao sad delo nešto različito i čudno kao kad izađeš iz ovog kruga dvojke. Kad si već pomenuo sad tu priču, život od 9 do 5, ako nadovežemo na spiritualno buđenje, možda zvuči banalno, ali koliko treba rada da čovek nauči da živi danas bez nekog razmišljanja sutra? E, pa ne znam, brate, to se, znaš kako, to su sad ti neki energetski krugovi, ja bih objasnio, evo sad, na primer, muž od te Dane, on je CEO neke kompanije investicionog fonda, ono, neke ludačke cifre, 1.500.000.000 cepaju, ima 32 zaposlena i ja ono kao, pa brate, što ono, otite to, ono, razdelite, ne mora više niko nikada da radi ništa, pazi, to je mnogo love. On kao, ne ide to tako, naravno da ne ide tako i dobro je da ne razmišljaju svi kao ja. Ali on je sad jako dostigao veliki spiritualni nivo, visoko je otišao i radi sa, baš ozbiljno radi na sebi i sad je došao do velikog klaša sam sa svojim sobom, jer nema šanse ti
da ga baš upetljaš, da si onako spiritualni, da napraviš 10 sastanaka dnevno, da ti dolaze ljudi sa svim njihovim energijama, sa tim različitim pričama, jer, znaš, ti kad si spiritualno postaješ poprilično inteligentniji nego ranije, ali je fora što postaneš senzitivniji, onda ti dolaze svi ti neki likovi sa svim raznim pričama, gramzivi, lažovi, halapljivi, hoće da podmetu i si ti sad moraš upijaš sve te energije, e, sad tu dolazi do klaše, vidim da mu bio se baš razboleo pre 10 dana, imao je baš je pao krevet, a nije imao koronu, telo mu nije moglo da mu reaguje od te navale drugačijih energija koje nisu kompatibilne sa njegovim spiritom, koji je sada poprilično čistio. U kojoj meri je, recimo, tebi pomogla sama meditacija da neke stvari možeš posmatrati sa više različitih dioptrija i onda da izabereš najpogodnije? Ključno, jer ja mislim ono, sad u Beogradu nisam možda, pa otprilike od 7 dana u nedelji, 7 svako jutro, 5 puta, ova 2 dana su naravno rezervisana kad se iskrivimo negde do 3-4 ujutru, pa nema šanse, nema ni puno efekta kad meditiraš, pošto ništa ne osjećaš, a ove ostale sedim, ni one nemaju puno efekta, jer nisam da bi dobro meditirao, ne smeš da unosiš toksine, ne smeš da ništa ubijaš, uključujući da jedeš životinje, to možeš, ali ne u ovim količinama koje ja unosim, nema laganja, nema pipanja i nema seksualnog miskondukta, neke od ovih sam uspeo, ali ovo ždranje i pijenje, mi ono, kad sam došao u Beograd, to sam i planirao, ali ove ostale sedim da bi održao telo, jer ja sedim čuku vremena bez pomeranja svako jutro prvo kad ustanem pre paljenja telefona, čisto da se održim u kondiciji, ali nemam neke nemeditativne uvide kao kad sam disciplinovan i kad sam na nekim dobrim energetskim mestima, u stvari Beograd je dobro energetsko mesto, u stvari zavisi samo od moje discipline, ali ono, održam se, ali mi je ključna priča, to je joga. Su mi onako izmenile život i naročito sad od kad sam malo ozbiljnije počeo da radim sa amazonskim medicinama, kad se to sve umešalo, ono, baš sam imao momente da ono moram da ono pritiskam vazdušne košnice, znaš, ono mi je malo, mi je možda too high, ali nikad nije too high, ali ono, bože moj, učimo svi da letimo. Ti si onako na prvi pogled kao 50% bude, stomak nemaš, ali vam je frizura ista. Da, da, ne, imam, evo, sad sam i ono, sad sam i nabacio malo stomačića, dobio sam, sad ću ti reći, 5,5 kila za metar dana, ja sam isto tako sam računao kad sam krenuo, razmišljam se da li ne, da li da budem disciplinovan, rekao, čekaj bre, stani, nisi, brate, bio 3 godine tu i sad kao nećeš da zamrstiš jagnjence, nećeš ono da popiješ rađu, nećeš da se natoriš malo kajmačiće, slatkiša ovih naših i, znaš, te mi sad nije problem, nego, znaš, idem s ručka na večeru, znaš, imam dosta ljudi da vidim, sad dosta se ljudi poznajem i onda, znaš, krkanluk je omasovljen. Pa dobro, možda i znanje kad treba popustiti i košnici. Pa postit ću, evo sad idemo ono u četvrtak, tamo i znam, znaš, na šta je fora, na primjer, dosta ljudi koji dođe odavde u Peru, koji su onako buce i koji su gurmani, pusti ih tamo je. Ja ih ono, ajde brate da probaš ceviče, ajde da probaš ovo njihovo, oni kao ne, nisam gladan. Ja kažem, pa ono, ne radiš ceremonije, ne, nisam gladan, i prilike svi smršaju tamo po 3-4 kile, ima ta neka energija, a meni, na primjer, čim ovde spustim taban na Surčinski aerodrom, odmah mi ono, osetim miris pljeskavice. A kada govoriš o energiji mesta, šta konkretno podrazumevaš po ti? Pa pazi, evo na primjer... Da li je to atmosfera, recimo, koju čine ljudi ili naprosto sam lokalitet? Lokalitet. Ljudi samo plešu kako zemlja svira. Na primjer, Beograd ovde jadno šta su mu radili, koje se ovde dolazio na vlast, preko Pavlig uređivali, pa odlazili Beograđani, pa dolazili neki Šabani, pa ovo ponovno, ne mogu da unište taj dug Beograda zbog dve reke. Dunav i Sava, to je voda jedna od najjačih elemenata i donosi Dunav odakle, donosi tamo iz Nemačke, a Sava ide kroz sve jugoslovenske, otprilike poveze tu jugoslovensku eriju i nose jako dosta različitih energija i ovde se baš susreću u Beogradu. I mislim, ono, vidiš kakva je priča kad dođeš na ušće, na reke, da se odmah drugačije osjećaš nego kad si u blokovima ili u centru grada, da se ne lažemo. Pa ima dosta priča o tome i da voda i da zemlja imaju mogućnost pamćenja. Tako je. I da se akumulira. Da, voda definitivno je. Voda definitivno. Ali da se nakratko vratimo na samu meditaciju, spomenuo sam Budu zato što dosta ljudi sam proces meditacije zamišlja isključivo na taj način. Čovek je, kako ga mi zovemo u turskom sedu, sa skupljena 3 prsta i zatvorenih očiju. Da li je to neka osnova ili zapravo postoje variacije? Ja sam ono ranije pričao, ja radim tu vipasanu, ja sam ono, meni Buda nije Bog, meni je Buda učitelj isto kao Isus i kao Muhamed i kao Marija Magdalena
i kao Tao, i kao Tao, kao i što su pisali Tao Te Ching i svi ti veliki učitelji su, oni su stavili tehnike iza sebe, niko nije rekao, to je, brate, jedini put, znaš, i tu se malo ja, moja priča koliko si sa tim religijama koje su jako isključive u tim pričama, što je jedan moj druga lepo to definisao, kaže, religija ti je jako dobra zaštita da iskusiš Boga, je. Jer religije to otprilike ono uklapnjavaju taj njihov neki sistem zato što im trebaju klijenti, a ti ako si spravi religijizam čovjek ti moraš da težiš slobodi. Ako si stvarno veruješ u Boga, tebi je sloboda glavna meta, a ne da budeš bolji službenik, da budeš, šta ja znam, da bolje kao postiš i to možeš kroz te fore, ali mislim da posle se javlja taj strah, a joj, a šta će sad biti kao ako slučajno iskoračem iz religije? Zato je dosta ljudi neće ni da iskorači, ja vidim da ih sve već počinje polako da ih žulja. Šta misliš da bi sam Bog rekao kada bi pročitao religijske knjige koje navodno afirmativno govore o njemu? Pa, mislim, ono, brate, pazi, sad i te Biblije prve što su pisane, pisane su 300 godina ti, ova, kako se zovu na našem, ono, po Mateji... Evanđelja, da. 60-70, da. Da. Znaš, to su samo pisali muškarci, nije bila ni jedna žena tu, znači da je bio totalni disbalans u cele priči, zato su i tako tretirali žene posle svih tih njihovih kao super božijih religijskih naredbi, ono, žene su pre 50-60 godina dobile pravo glasa, mislim, sigurno Bog ne bi to napisao u njegovoj knjizi. Kako su ih tretirali, mislim da sad je dobro da dolazi do tog nekog buđenja i da se prava ta ženska energija balansira, neke ove prave veće sranja, te neke super feminiskinje, uopšte nisu ni svesne, a pričaju da jesu kao, ali mislim da prave veću štetu nego korist celom tom pokretu, ne pokretu feminizma, nego tom izjednačavanju energija sa tim njihovim rečnicima i tim nekim agresijama. Ja nisam za to, a možda pokazat će se da je priča, kao što nisam ni za ove mačo magarce, što ono tuku žene i sve ovaj, što se busaju sa tim forama, radeći sa medicinom, naročito sa ovim vačumom, sa San Pedrom, koji je muška energija, ali djedovska energija, nije očinska, jer očevi malo imaju manje strpljenja nego djedovi, i onda lepo si strpljivo priča sa tobom i onda sam provalio da je prava muška snaga i prava muška energija mekoće, kad si ono fin, kad možeš da apsorbuješ, kad možeš da se nameštaš, što za to trebaš da si mekana, ne tvrd. Ja bih ga samo vidiš, malo se pobrkali ti termini, ali ne možeš ti da upoznaš Boga ako nemaš da imaš ideju o Bogu ako nemaš misteriozno iskustvo. A tebi ih nije nedostajao? Pazi, meni je, ja neću kažem da meni je jako lepo, ja bih više volio da sam tamo, ali sad dok mi je data ova pozicija u ovom telu, ja ću da budem ovdje da eksperimentišem sva ta iskustva kroz ovo telo koje mi je dato, ali više nisam ukenjan od smrti. Ovaj, ne, ono, ni pre nego što sam ljusnuo sa ono što sam imao nesreću, ovaj, već sam dosta bio razmišljao o tome, na, ono, hvala Bogu, njemu mogu da se zahvalim, ovaj, ono, ja nisam ništa uradio da bi se spasio, nisam znao kako da padnem i ono, sve sam uradio da se ubijem, iz nekog razloga sam preživao i svako jutro mu se zahvaljujem, kako god, na koje god sam on ime odazivao, ali, ovaj, na što ću da kažem da su mi ta misteriozna iskustva pomogla, da znam, brate, se ništa ne završava. Naše sad, ne, na taj način da ću kao da se krčkam u loncu ili ću kao da šetam jagnjiće u nekom, ovaj, u nekom obećanom raju, mislim da je to ono presmešna priča i da to već dosta ljudi ne veruje u to, samo baš oni kojima treba čobanin da bi ih vodio kroz život. Kada čovek umre, da li u drugom obliku energije može da bira svoje puteve kao što može da ih bira na zemlji ukoliko je dovoljno odvažan ili... E pa ne znam, znaš što ja mislim, brate, zavisi koliko si ti sazreo, kako tvoja sve sazrela dok si ovde bio, te priče kao sad budi dobar pa će posle da ti bude loše, brate, to je ono, to je bušna priča 100%. Ako ga sad u ovom trenutku iskusiš, ako radiš na sebi, ako krećeš da se uključuješ u te neke tokove svesti, ako si svestan, najbolje ti da kreneš sa ishranom, pa ono da znaš šta, i tu kreće prva svest, ako znaš da kontrolišeš prvi ulazak u tvoje telo, da znaš da tuga, onda ćeš posle lakše da kontroliš ove stvari. Vidiš, meni nekad to izgubi me, znaš, povuče me, ali znaš, ono, neću kažem da sam planski radio, ali to je deo mene, znaš, i naučio sam da prihvatam sebe takav kakav sam, nekad sam pragnje, nekad sam disciplinovan, nekad super meditator, nekad sam asistent na ceremonijama, vozim ljude kroz Južnu Ameriku, evo sad ću da se uključim u pravljenje neke rakije,
Meni, brate, to sve okej, okay, znaš, ranije sam imao, jao, kao rekao si sebi, nemoj, ovo, ono, i onda se pojedim se što sam to, znaš, i onda sam rekao, čekaj, brate, vidiš da ti se to stalno ponavlja, vidiš da ti se stalno ponavlja, a bio sam nekim momentima disciplinovan, jako, ali nisam bio srećen, znaš, ispunio sam ono što sam rekao sebi, ali nisam se ja osjećao, znaš, jedino što sam imam praginje, pa, znaš, se još uvijek radim na tom balansu. Znaš, da ga umerim, da baš ne odem nekada da preterujem, mada u zadnje vreme više stvarno ne preterujem, ne znam kad sam se ono nešto sad napio da nisam znao da se vratim kući ili tako nešto. Ali, bitno mi je da sam bio zavoleo sebe sa tim svojim manama, znaš, da ne kucam sebe u glavu, jao, kao siso jedna, kao ne, da kaže, čekaj me, brate, to ti se ponavlja, često, ajde, samo ga malo tu prihvati, nemoj da ga hraniš svojim negodovanjem, kad već to radiš, prihvati, sutra odčuti taj dan, razumeš, ono, sedi, gledaj televizor, mrzi ceo svet, ali nemoj sebe da kinjiš zbog toga, razumeš, tako da, ono, sad sam to ispeglo i sad mi je okej, okay, kao, ono, sutra da ne mogu ništa da radim, jedan izgubljen dan, okej, okay, šta sad, Bože moj, neće ništa se promeni. Kada se čovek prepusti samoj meditaciji ili kada se prepusti tihovanju, kako bi našao određene odgovore, misliš li da dobija te odgovore iz spoljnog sveta ili naprosto čuje stvari unutar sebe koje ranije nije mogao čuti? Ne, brate, drugo kad sediš i kad ćutiš i pošto je tišina jezik bogova, nema drugo dakle ti dođe nego iz tebe je. Znaš, i to su sve te, i naša ortodoksna, i budizam, i ovaj islam, i judeji, kako li se već nazivaju, oni, brate, svi su, cijela religija, kad malo bolje pročita, svi su, kreni se unutra, je. Upoznaj sebe, jer tu stvarno leže, znaš, sad malo zvuči ono kao otrcana fora, kao poli u sebe, ali stvarno, brate, možeš kroz meditaciju, ako, znaš, malo se ono usidriš lepo i da ono, znaš, i dolaze ti posvesni odgovori, ti ih ne dobiješ sad u nekoj formi rečenice, ali u toku dana ti se pojavi, opa, evo ga. Znaš, to je ta cela magija meditacije, razumeš, koja je meni prosto nevjerovatno da jedan takav najprostiji proces na planeti, da sediš zatvorenih očiju naspram nekog zida i da ćutiš, da je toliko nekonformanije. Zašto je tako je? Znači, se nešto iza toga krije. Što je veća frka, znači da je veće blago iza toga, što je veći strah od nečega, to je znači da je veće blago iza toga, sve ove mekane stvari to radi raje. Koji ti je najbitniji odgovor koji si dobio, a na koji si opet najduže čekao ili se radi o istom odgovoru? Putem meditacije konkretno. Pa, brate, da budem dobar ortak sa sobom je. Znaš, sve se na to navodi, znaš, ono, kad kljucaš polako na tu istu tačku, malo to izmisluješ sa jogama, odeš malo u planinu, uzmeš Vačumitu ili San Pedro kaktus, odeš gore, osamiš se. Mislim, ja sad ovo što govorim, ne propagiram to, ja to radim, nije to za svakoga. Ja sam to jako rezonuje sa mnom i vidim, brate, jebeš ti spiritualnu praksu ako ti se ne manifestuje u trodimenzijalnom životu. Pusti sve te priče, mi tamo kao ono, ok, super, ajde, odi vamo da vidimo kako će da se materializuje oko tebe. I meni je počeo da se materializuje, pojavila mi se Ana, pojavila mi se Čika Branko, s kojim sad trenutno radim, pojavili su svi ti neki predivni ljudi oko mene, daš da ja, oni kad mi isto tako postavljaju mi pitanje, kako ti sad, jesi, znaš, ono, imaš neko sećanje od toga kad si bacio kašiku i to, ja kažem, brate, nemam, ja znam zbog čega je to se dogodilo, jako sam svestan, ali ponekad mi se čini da sam možda je ono poginuo, pa mi sam u raju, je. Pa stvarno uživam, znaš, stvarno mi je lepo, znaš, i kad mi nije lepo, ja nemam razlog da negodujem. Zato što sam to preživeo. Šta god da se meni sad dogodi, ja kažem, ok, brate, još uvek si živ, osjećaš, šta god da je, izgubio si prsten koji si nosio 17 godina, pukla ti guma, nešto ti ovamo ne ide po volji. Ok, brate, sve super, ja sam još uvek tu, tako da ono, nemam puno razloga za kenjanje. Dobro, ti si svoje odgovore uglavnom našao zato što nemaš te religijske okove i zato što imaš slobodu, međutim, eto, donekle da se osvrnemo i na ljude koji su u religijskom kodu. Da li se može do istog sela putem dva različita? Mislim da može. Mislim, evo, ima tu par, ono, imam sreće, sam upoznao nekih par naših monaha koji su, ono, stvarno produhovljeni ljudi, koji su, ono, hvala Bogu da postoje tu, ali mislim ovako kako je strukturno, kakva je struktura sada crkve uvezana sa tom politikom, da govori šta, kako, da se vatuje, mislim, to ne rezonuje sa mnom. Znaš, imaš 70-80% tih ljudi su,
dobri, nazivaš dobri vernici zato što ostavaju lovu tamo, priskaču pomoći, ove one, sad koliko su spiritualni, to je diskutabilno. Ima ih, ali ono, mislim da, da je put do spiritualnosti malo drugačiji nego kroz ono dogmu. U pravoslavlju se često pominje iskupljenje i molitva. Da li si sam pokušao da se iskupiš za neke stvari i da li si praktikovao molitvu, pa i u kakvom je ono odnosu recimo sa meditacijom? Pa znaš kako, ja kad sam otprilike iskoračio iz pravoslavlja, što znači da ne pratim više kalendare pravoslavni to, ali sam prvi put naučio da se molim. Naučio sam da se molim jer sam ranije sam se molio iz uma, zašto mi je nešto trebalo, sad kad se molim, molim se iz srca. I jako retko se molim. U čemu je razlika? Pa zato što je ovo iz uma neke potrepštine, ja molim te da završim ovo, daj mi, pomozi mi ovo, ono, a ovo kad se molim iz srca, znači naštelim ga ono onako lepo, i onda vidim šta mi to najpotrebnije, molim te, ono, jel mogu da se zalečim ovo, jel mogu da ostavim ove neke stvari za sobom, jel možeš, molim te da mi pomogneš da izbrišem ove neke stvari, ili jel mogu, molim te, da li može da mi sazri muška emotivna inteligencija, naprimjer sad radim na tome, znači tražim te neke stvari koje su mi ove neke materijalne, da li će da položim ovo, da li ću kupim džipa, da li će da mi ono, nemam pojma, nešto padne na to, to nemam više ono, to po tome znaš da li se moliš iz srca ili iz uma. Ima ta arapska poslovica da je molitva strah koji ispevam kroz pesmu, pa koji su tvoji strahovi? Ne, pa pazi, imam ja još uvijek naš nekih strahova, imam sam, na primjer, taj strah kad sam ljusnuo, da ostanem u kolicima, i tad sam se ta tri dana dok mi nisu rekli da ću da uspem da porem kičmu, igrao sam se ozbiljno sa mišlju da li ću da se zveknem, da li ću da ostanem da živim posle svega što sam obrnuo ceo krug, da li mi imam neku računicu da ostanem da sedim u kolicima, znaš, i da sad se tu budem kod Kevena Gajbi, to mi je bilo ono onako wow. Misliš li da bi da se desio taj scenarij koji na sreću nije, da bi našao neku svoju svrhu? Brate, nemam pojma, stvarno ne znam ti kažem, ali ono, sad nisam ni ponosan, nisam ni ono, ni ljut na sebe, ni ništa, sam se stvarno ono, baš sam se razmišljao, rekao, sine, da će stvarno posle svega, tad sam već 45 godina, znaš, ono, vozi, drka i korača i pliva i zajebava i se ono, i sad ono, jedan po ciju, razumeš? Sad je ono, i znam ljude s kojima se to dogodilo i ispali su izvaredni, čak im je to promenilo život na bolje. Znaš, sad ja ne znam da li sam ja taj tip, znaš, ja na primjer nisam tip, ja sam prošao, ne znam, more nekih jako opasnih životnih situacija kad sam otišao na brod, ja sam usro ko grlice. Znaš, ono kad sam vidio cele ono, znaš, a neki ono tamo su, njima je to mekano je. Znaš, i stvarno ja im skidam kapu, znaš, nisam ja sad ništa gori ni bolji, samo to nije moj ambijent da ja mogu da raste, znaš, sad oni kao izdrži 7 meseci. Brate, ja sam otišao i vidiš, u svakom intervju se vraćam na to, znači da ja to još negde nisam prevario. Da. Ali ja sam, da, tad sam bio najviše uplašen za svoje mentalno zdravlje. E sad, ja kad bi ove neke te sa broda odveo u džunglu i da ih ja odvedem negde, oni bi da sigurno zapali posle trećeg dana. Znači, mi imamo neke naše afinitete, moj ono, divljina, sloboda, drkaj, buci, tamo, vamo, neki, znaš, kao sad tu izgleda kao neki nered, a ja tačno vidim lepo kako to sve ide u jednom pravcu gde ja želim da idem. Pa da li je bilo i u tom redu situacija gde je mogla glava da ode s ramena? Jeste, kako nije. Šta ti više puta saobraćaju, brate, ono, vozimo po Andima, ono, ja i taj Ortek iz Hrvatske vozimo se, razumeš, ja tamo, ono, bacujem lišće, naš, ono, uz brdo idemo i vidiš, ide kamion, brate, ono, otkazali mu sve kočnice, jel? I ja sam ovako samo, znači to traje ono pola sekunde, kamion, nemam pojma, 20 tona, razumeš, ja sam samo ovako uspio da sa strani, on je ovako prozujao pored nas, ono, mislim da je ovoliko prošao pored retrovizora, hop, što, mislim, šta sam ja tu kao sad mogao da budem pametan ili ne, razumeš, pustilo me, znaš, bilo ono, opa i čao, nas obojica, ono, wow, sjeli, kako se to dogodilo, ja nisam nastavio da vozim, sedeo sam tu sa strane 10 minuta, on i ja, i ono, jedna od druge je bila ono, šta znam, ono, bila nas je ono vatila murija, kad smo, brazilska murija, dobro, to nije opasno po život, ali može da bude ono, vatila nas sa nekom vutrom i bilo je zabranjeno da se nosi vutra i krenuli da nas ono drkaju, došli, oni onako baš loše izgledaju.
Nije u Manausu, nije. Ne, nije dole kad smo izlazili iz Rio de Janeiro. Da, i ono, naš, došli i doneli celu skalameriju da mi kupe auto, kao prevoziš drogu u auto, odnećemo ti džip i sve. Ja sam onako intuitivno znao, znam kakvi su da samo prave scenarije da nam uzmu što više love. Ovaj moj ortak je otišao na bankinu, ceo, ubeleo kao krpa, nije mogo ništa da govori, ja sam tu nešto krenuo da petljam na portugalskom. I na kraju smo se izvukli za $500, oni smo tražili 2000. Mislim, dali pet glave i čao, mislim da su nas pakovali, ono, bitno bi nam utjecao na život, ali bi se pojavili posle 3 godine brazilskog zatvora na štiklema, bi izašli napolje, kod investicije. Može li si tamo stvarno sve rešiti novce? Pa može donekle, da, naravno je. Može samo da ne postane javno, to je onako, pa mislim, možeš i u Severnoj Americi, nije samo Južna Amerika, ali sad sam bio u Severnoj Americi, ako imaš dosta dana love i ne krenu da te provlače po televiziji, možda središ je. A kad pričamo o zatvorima, ajde, nisi izašao na štiklama, nisi ni završio tamo, ali ono što stiže do Srbije su ti dokumentarni filmovi o zatvorima u Južnoj Americi. Pa mislim, to oni sad prikazuju ove američke zatvore za južnoamerikance, na primjer u Boliviji za Bolivijance, ali sad u svakoj južnoameričkoj državi imaš zatvor za strance. Morali su da ih odvojili, ovi stranci nisu mogli da prežive sa Brazilcima, sa Argentincima, sa Peruancima u istom zatvoru, jer ono, znaš, ne poznaju nikog, ovi se drže, ono, tamo imaju svoju vlast. Sad ti kad dođeš kao beo, brate, ono, ne pomože ti nikakvi mišići. Kad si pričao o tim situacijama gde si umalo izgubio život, pomenuo si tu scenu u saobraćaju i rekao si za pola sekunde i da. To su te odrednice u vremenu koje koristimo. Kako danas gledaš na samo vreme, jer obično dok mi razmišljamo o njemu, ono nam prolazi. Pa znaš kako, brate, definitivno se vreme nešto se ubrzalo. Znaš, i sad ovi što na ceremonijama isto kažu da sve ovo stoji dalje, tvrda, ali sve ove čestice i molekuli u njemu 5 puta više brže vibriraju nego ranije. Moj lični doživljaj je meni sad svakog dana mi fali po 2-3 sata u odnosu na pre 15 godina. Stalno mi naš ono nešto i opet, op, evo je noć, op, evo ga petak. Čekaj, bre, stani, nešto, vidiš da se zamuljalo i cela ova priča sa što dolazi sa virusima i sa ovim zatvaranjima je ono, promena polako stiže. Sad ko će da si budan spiritom, da ti više nije ono što su se vratimo na početak, pravljenje kuće ovoga onoga, možda će, ima velike šanse da nađe ovaj put iza, kod tih promjena koje dolaze, ja stvarno ne znam koje su, niti meni treba verovati, ili ja imam već istoriju bolesti, kopanja pećina i ovaj, skrivanja od tih nekih kao Marmagedona, meteora ili šta već bilo, kometa, ali definitivno sad vidim da je malo druga škvadra, a tačno je prošlo 10 godina od kad sam ja to kopao, tačno. Znači, sad mi smo kopali, kad smo otišli, sad smo otišli krajem jula i kopali smo, znači, tamo do 28. septembra je. Sad, da li je, znaš, ja sam ta, to je ta bio početak te dekade, sad je početak ove dekade, sad, da li sam ja to malo ranije kao ono ulovio, ili ne, ali sad vidim da je dosta ljudi se sprema i da kupuju zemlji, da prave self-sustainable communities, ono da imaju svoju klopu, vodu i to i sad više nije zajebancija. To je razlika između inteligentnog i mudrog. Inteligentan je ovako za stolom, zna šta da priča, onaj je mudar, spusti to u delo. E, sad s tim što je sad je win-win situacija, možeš da uložiš lovu u zemlju, da praviš sve te priče i da kažeš ako shit hits the fan, ja imam štek. Ako opet ne dođe, ako govno ne udari u ventilator, opet si na dobitku. Razumeš? E, s tim, što ako ne probaš to, tamo što ovi prognoziraju između 2025. i 2027. da će da bude baš ono, te 2 godine da će biti ono struganje, što bi ja zavisio od supermarketa i benzinske pumpe, brate. Mislim, evo sad sam bio u Njujorku i koja je ono moć, koja je ono energija, ono puca, brate, gori sve. I od one silne moći provališ, brate, koliko je to ranjivo, samo da im iskočiš struju na 2 dana. Na 2-4-8 sati, ono, znaš kakav bi tamo krkljanac bio. Od onolike moći samo bi se ugasili. Ono, popojili bi se između, mislim, oni što imaju sad najskuplje stanove na onem 100. spratu penthouse, on bi bio najgorije. Ne bi mu niko se penjao gore da mu donese hranu ako nema struje, a ne verujem da bi on silazio dole, verovatno kad bi ogladnio da bi se išao pa bi morao da se vraća nazad sve peške. Pa dobro, većini ljudi da isključiš i društvene mreže na 2 dana bili bi u problemu. Da, bravo. Jesmo možda zaboravili to umeće vremenovanja, da se svaki sekund iskoristi, da onda dan bude dosta za sve, pa možda da li baš preko toga koristimo taj termin ubrzanje, zato što ljudi
ne znam, na Facebook dnevno prospu 5 sati, pa im onda fali za nešto drugo. Pa verovatno, znaš kako, meni najbitnije sa vremenom da prođeš taj obruč dosade. Znaš, svi mi moramo kad naletimo na to, kao šta sada radim, razumeš? I onda se ljudi vataju za sve te neke budalaštine što ti prođe brže vreme ili gledaju sport ili ono, čačkaju telefone. Mislim, to je sad ono, common i kao nije više nenormalno. To su, brate, nenormalne stvari da tako trošiš vreme. Sad, i meni sad najbitnije, kad se sećam, kad sam tek krenuo da putujem po Čile, otišao tamo u Patagoniju, i za ovaj jednog mog ortaka imaju lovu, imaju sve ono za jebancija, ribe, cirka se, vozi se, leti se, žderinja se. Kao šta si radio dole, brate, rekao, sedeo tamo, ono, pa koliko si bio 7 dana, pa kao šta si radio? Kao, brate, što sedeo na obali, gledao ove sumce za izlaske, zalaske, kupo se malo, vratim se opet i gledam, ono, sun gazing radio. Pa dobro, imam kao, a gde si išao, šta se zabavao? Pa kao, nisam nigde išao, brate, oni kao, ma daj, ne seri, kao, si normalno. Znači, stalno mora kao da ti bude nešto tu, da te ono golica, da te ono zabavlja, da bi ti kao osjetio taj kao životnog života. A brate, to je totalna ona, samo su ti nadražili nervni sistem i ti se tu klackaš, kao sad ovi klinci što imaju neki kao u Japanu, su snimali dokumentarac, imaš milion klinaca koji ne izlazi iz sobe, brate. I njihovi matorci pričaju, ne znaju šta da rade s njima, ono klinci od 16, 17, 18, 19, 20 godina, samo im donose klopu i otvore sobu, imaju 4-5 kompjutera, naoružili se s onim vizirima, sve na onim stoli, mrdajućim stolicama, o, i on, brate, ima sve, njegovi inputi su nahranjeni. Za kao frka, pa kao smenje, sad ne znam da li imaju porniče, razumiju, vjerovatno imaju te vizualne porniče, znači, njemu je ceo serni sistem nadražen da on nema ono, potreba da izađe iz sobe. Da ode i da pipne loptu, da pipne devojčicu, da ono pomiriše neku hranu, razumeš, oni, znaš, oni su pod nadržajem i vidiš svest, mora da proba i tu kombinaciju, da vidi da li će možda i to da bude budućnost čoveka, mislim, samo kad pogledaš da pred 100 godina ti je trebalo neku kovanica, neko zlato, neko srebro da bi mogao da ideš nešto kupuješ, pa su onda kao nas ubedili da možeš sa papirićima, koji u suštini isto ništa ne vrede, ali kao neko garantuje tamo da jeste. Sad, brate, više nema ni papirići, sad postoje neki bitcoini koji neko ih nigde ne postoje. Pa sećaš se one slike od pre 40 godina da su prvi računar dovozili u kamionu, pa to ti kaže, da. Znaš, i sad gledaš kao sad ljudi veruju, cela planeta ulaže lovu u to, u šta, brate, daj poka nema, kao evo imam deo ti kao, pa daj li možeš ti sad, nema ništa, kao, znaš, tu stoji tamo negde, neko kopa, neku elektroniku, razumeš, pazi koja priča, što je sjajno je. Znaš, mislim, sad kad bi neko probudio mog dedu iz groba, kad bi mu objasnio sve, on bi se vratio nazad, to prosto. Sa papavkom. Da, i... Ali baš na kontra te priče, da danas najviše vredi, baš poput Bitcoina, ono što ne vidimo, ima jedna rečenica pokojnog Unca Janketića da bi svaki muškarac u životu trebao da svojim rukama podigne jednu kuću ili makar iskopa pećinu. Pa eto, ja sam pećinu iskopao i meni je to ono, ja sam uvijek odradio što bi rekao Miša Janketić. Kako ti čini to i da li ima nešto u tom ručnom stvaranju? Meni je to sjajno. Šta je to kopanje pećine? Pa inače ručno stvaranje, da vidiš nešto što si sam podigao. Mislim da je to jako dobro. Mislim, još ako stvarno učestvuješ podizanju svoje kuće, još ako uzmeš taj materijal koji je tu negde iz Erije, ako si ti tu sa majstorima, naravno nećeš ti sam to da radiš sa majstorima za jebancija, polivate pivom, ono, one zidine okrenete nekoj jagnjenci ili ko šta već jede, okrenete papriku ako su vegetarijanci, šta li ja znam, brate, ne može to loše da bude. Sad još ako ubaciš nekoga da ti napravi tu svetu geometriju, da ti okrene sobu za spavanje, gde treba da ide prema istoku, ona prema zapadu za meditaciju, gde deca klinci da se igraju, to onda dobiješ sledeći, a to se radi. Znaš, to se radi pod kojim uglom da se pravi krov, gde da napraviš ovo, gde, znaš, sve ima svoju, kako treba da bude položeno, otprilike, ono, 50-60% ti je bolje prebivanje u kući nego ovako kad se ono useliš u neku stančinu, razumeš, gde su živeli ko zna ko pre tebe i šta su radili unutra. Pa da, kuću čini namešte. Pa da, je. Ti nisi prvi gost koji ima iskustva sa Jovaskom, a da sam razgovarao sa njim, pre tebe je tu bio i Dejan Koturović i zanima me da li recimo, pošto dosta ljudi uzima Jovasku da bi dobilo odgovore, da li se ponekad umesto odgovora javi i nova pitanja? Da. Da, hoćeš da ideš dublje, zavisi sad, znaš, opet ponavljam, to nije za sve i sad, znaš, koliko duboko hoćeš da ideš u žečju rupu.
Znaš, to je sad pitanje. Ja sam više za ovo da dođeš da, da se zalečiš, ili ono, proces lečenja onako jako jednostavno, prvo, ne samo ajovaska, nego ti prvo ti izdržu, izbaci ti iz hrane sve stvari koje otprilike ne valjaju. Masnoće, meso, čokolade, mleko, sireve, šećere, soli, začine. Kod samo da si, da. U 90. Da, da, kao, samo to da radiš, ne moraš ništa da uzimaš, pa ćeš bolje da se osjećaš. E sad, još kad primiš kraljicu unutra, moraš da imaš čistu prostoriju, što je u tom slučaju tvoje telo. Primiš kraljicu među tim medicinama unutra i, brate, ono ti pokaže stvari. Sad, to je rad sa senkama, to je ženska energija ajovaska, zato što je po Tao ženska energija mrak, crnilo, ali ne zato što je loše, nego zato što nema nikakvu vibraciju. I onda to nemanje nikakve vibracije od te kosmičke predosade, tako ja nazivam, postoje verovatno pametnija terminologija, preciznija, se harmonizovali, napravilo je svetlo koje je direktno. To je muška energija. Ženska je kružna i tako je krenulo sve da se balansira. Muško, žensko, crno, dan, i onda cela ta priča, ta kosmička igra se odvija u tom balansu između jednog kao lošeg i dobrog. Ništa nije ni loše, čak i ovo što je dobro ima neke elemente u sebi lošega. Što znači da se to tako prepliče svo vreme i to možeš da uđeš u te nivoje svesti, da ne bude ovako sad ja da ti pričam teoretski, nego da osjetiš celu tu priču, da vidiš tu mračinu i neko se ukenja žestoko, a neki kažu, o, hvala Bogu, je. Idemo, ništa je. Nothing je. Na ništa, razumeš. A neki se ono, jo, da. I onda, znaš, tu je obrično, posle vidiš ko kako gleda na život, je. Znaš, neki gledaju sve na život, a bolje meni, znaš, prvog opa stigne platica i ja, ono, tu sam sigurica, imaš ove druge, okej, to, ali, brate, nije mi to, to je. I onda krećeš, brate, upustiš se u taj vihor života i onda kad odlučiš na taj korak, to se verovatno zove to prepuštenje, zašto ti treba hrabrost, a kad si malo pokažeš hrabrost i prema prirodi, ona ti duva u jedra je. To je neverovatno. Znaš, i baš onako nekad je ono, malo onako škatljivo, ne može rečima da se objasni, ali znaš, u nekim situacijama baš dobiješ pomoć sa neba je. Kad si onako malo dilka je. Ja ću ti postaviti baš nekoliko laičkih pitanja na tu temu, onako kako mene zanima, to je recimo kada uzmeš ajovasku, da li ti se otvori možda neki kolektivni rezervoar znanja, jer ima i ta priča da svaka ćelija u svakom čoveku pamti istoriju celog čovečanstva. Pa to jeste, brate, to zvuči logično, mislim, i da znaš šta da oni da imaš te nazive akajički arhivi. Znaš, i tu možeš da uđeš da svo znanje što je nekada bilo na svetu, sve neko ostavlja sad, ja i ti, ovo što pričamo, nekomu ćemo da ostavimo neko znanje ili neznanje, ali opet će neka informacija da iscuri odavde i to sve ide negde. Znači, to sve sad ova vibracija kroz nas gore, pop, ide gore i ostaće tamo u milijardu godina. I ko zna da meditira ili ko zna da radi s tim medicinama za 300 godina, će moći bukvalno da se vrati u ovu situaciju. Jer sve što se ikada dogodilo, i što će ikada se dogodi, da se nalazi u ovom trenutku sadašnjem, koji se non stop pomera, onako linearno ide, i ako znaš da kopaš u tom sadašnjem trenutku, možeš, brate, da vidiš sve. Ti znaš da se znanje u suštini temelji na nadogradnji, da ono što već imaš usvojeno, obogatiš, zatim nešto izbaciš, selektuješ. Da, pa to je lepota, brate, znaš, nije sad ono kao vrdiš u školu, pa te oni drobe s nekim stvarima koje te ne zanimaju. U suštini, sad ovde prvi put uđeš u polje nekih stvari koje te zanimaju, koje nisu vezane strogo za materijalne stvari i koje su, brate, limitless, jel? Znaš, sve što ti tu više čačkaš, ono još ima nešto iza. Još ima iza. Znaš, a lepo te onako, znaš, izlači na obalu, nije ono kada te zakači štuka, razumeš, pa te cimne, pa ti pokida usta, nego te onako lepo izlači. Sad, znaš, ti usput imaš milion tih nekih zamki, jer postaneš mnogo senzitivniji, mnogo perceptivniji, mnogo sve bolje osjećaš. E sad onda ako se opet vratiš u ždranje, jedenje, jebenje, pijanje, to isto pet puta bolje doživljavaš nego ranije. I opet možeš da se ulepiš, to je jaoj, brate, kao ali ovo do jaja. Ali onda prođeš te dečije igrice, školice i onda opet nastaviš tamo i što više napreduješ u tom životu, brate, sve manje jedeš, manje spavaš, manje imaš željom za pričom i više imaš želje za slušanjem i više želiš da budeš miran i da nisi u gužvi, da nisi ono u nekim grupama, u nekim partijama, u nekim religijama. Samo te to opušta, nema niko ništa ti priča, samo znaš ono, ono krećeš drugačije da vibriraš je.
Ono što me takođe zanima jest kada neko uzme ayahuasku i kada dobije drugačiji uvid, da li mu se ponekad desi konkretno nekoj osobi da ostane zaključana u tome što je jedna moguća istina i da napravi tu grešku potirući sve ono drugo. Ajmo, a još jedno, molim te. Pa najjednostavnije, kada dobiješ novi uvid, trebao bi iz njega da uzmeš nešto dobro i da nadogradiš ono prethodno. Da li oni koji da u potpunosti zaborave prethodno i ovo uzmu kao celokupnu istinu? E, pa ima je. Usled senzacije. Ne, ima, znaš, brate, posle ajavaske svi su ono, wow, kao, brate, šta je ovo? Pa kao, znaš, pazi, pa nekima sam, neke sam... Nisam ih ovaj nagovarao, nego sam im naš golico, sam ih vidio sam da su spremni, ali taj strah u njima je bio jači, znaš, i sad ja ne sam da ga ono kao, ajde bre, koji ti kurac kao uzmi, nego ono, važi, nemoj, i onda, znaš, oni gledaju mene kako se ja ponašam, sad ja tu senjaram, kenjaram, tralala, i opa, kao, ili bi mi možda mogli da uzemo, pa ja sam uzemo, ma jok bre, nije za tebe, onda im igram na kontru, pošto dosta njih se pali na kontru, znaš, a meni je samo da ga ja uvučem, ne da bi ga ja uvlačio u sektor, nego vidim, brate, da su spremni ili spremne da se otvore. I tako sam par njih kad su uzeli, i kad su ono posle ayahuasca, znaš, ono, kad se završi ceremonija, onda dođem i pitan ga, aj, si se ovoga plašio? I oni kao, jaj, brate, kao, znaš, ono, jer, znaš, obično, ja imam onda kažem, pa taj strah što ste imali, on je čuvao vašu slobodu. A čega se ljudi najviše plaše? Pa, brate, od nepoznatog, znaš, sad tebi neko kao da neko piće i pšt, ti kao zuneš negde, bacaš pegle, kenjaš tu neke sveće gore, ovi pevaju neke ikaruse koje nisi čuo, koje se kose sa crkvenim horom, sa nekim našim tradicijama, i ti kao, znaš, wow, još te ovi naprži sa strane, to su demoni, to su kao, znaš, ono, zle, okej, brate. Jel, obično, provalio si ovi što puno koriste te reči, demoni, đavoli, ovo, ono, ko priča iz njih, jel? Da, ona koga spominje. A pa, brate, ono da se ne lažemo i je. Ali da ostanemo sada baš u tom domenu, ne moramo demona, ali preminulih. Ima slika aure koja pokazuje da su ljudi koji su nam bili bliski ostali duhovno u našem okruženju, veruješ li? Pa naravno, pa oni su svi sa tobom, znaš, mi sad kad radimo sa San Pedrom, onda idemo da ih dozivamo, da ih zamolimo ako će dođu na ceremoniju sa Duvanom. Jer je Duvan ima Romu, najpribližnju koju oni mogu da dođu, a i Duvan inače grounding, jer znaš, on te ono spušta i oni jako vole tu aromu i onda, znaš, dođeš tamo, nađeš neko mesto koje te misliš da je najbolje i onako, znaš, pod utice malo tojih kaktusa što ti otvara sve, dođeš i kažeš, molim te, jel možete da se priključite, znaš, i onda ih osetiš, brate, sve tvoje pretke, ne ove babe, dede, ujačke strine što su umeli, što ih znaš, nego one što su s konjima došli negde iz Mongolije ili ko zna čega, brate, dolazi njima jako drago da ih se neko seća, oni nisu tamo negde, oni se žive u tebi, u tvojom genetskom kodu. Reci mi onda, pošto si pomenuo pretke iz Mongolije, da li je bilo doseljavanja na Balkanu 7. da rešimo to pitanje. Ne, ti sam, brate, meni to ne zanima ko je odakle, ko došao, meni je važno sad kako smo i kako napredemo sad ovo, brate, do super istorije, ali ko puno čačka po otpadu istorije uvek nađe nekog ovna. Kako ti je bilo sa čačanima koji su došli na Balkanu? Vrhunski, to je take likovi da ja sam stvarno ono, ja to čekam ponovo da ih vidim, eto, ono, sve ih sad pozdravljam, ne znam da li me gledaju, mislim da bi im bilo drago i baš smo se super združili, znaš, i oni svi se rendaju po čačku, ali ne može čačak da izađe iz njih, znaš, pobegli su jer verovatno tamo ne bi mogli da dođu do tih ekonomskih mogućnosti da rade na sebi, znaš, ono, ako nemaš love, nemaš, brate, ni da radiš na sebi, mnoga imaš druga pitanja u životu da rešavaš, a ne sad ješ neke meditacije, piješ ajovaske, imaš druge probleme da rešavaš je. Tako da, ono, znaš, i jako sam, jako mi je drago da sam ih upoznao i taj specifični humor koji oni šetaju sa sobom, mi smo se krivili, ono, a ja volim dilkice, oni su onako kvalitetne dilkice. E sad kad upoznajemo ljude, onda dolazimo do onog pitanja da li je neko rođen dobar ili loš, kako gledaš na to, da li čovjek ima taj dualni potencijal ili... Pa ja ne, brate, imamo mi svi neke predispozicije, sad neko ti ostavio od tih predaka ovamo namo, ali ti ako si ono ko klinac sa 2-3 godine, još ti se nije ni formirao ego, tek se u 3. godini formira ego, zato se ono, Isus govori, budite kao deca, misli na tu decu, ono, brate, playful, gledaš onim čistim očima, ne zanima te koliko ima, kome gde radi ćale, ko šta ovo, ko je odakle došao, razumeš nego ono, gledaš ono život takav kakav treba da budeš, e posle toga verovatno ono, odmah kreće za koga navijaš, koja ti je religija,
šta ti je, šta je okej, okay, šta nije okej, okay, onda kreću da ti usađu i posjeti uzme, brate, pola života da se odučiš od svih tih stvari. Pa sad i u crkvi ima ko za koga navija, pošto ima i dosta frakcija među sobom. Pa ide, mislim, to ono, okej. Okay. Alo. Ali da mi završimo ovaj prvi deo emisije, pre pitanja koja su stigla, koje ti je, kada sabereš sve do sada, najbolje mesto i najdraži trenutak da ga pamtiš i da si rekao, aco, da je ovo sve i da je ovo čitav život ne bi bilo malo. Imao bi da posudim pa da mi ostane. Uf, jevrte. Pa, brate, nemam pojma, je. Možda ovo, kad sam provalio da ću da ostanem živi, da ću ponovno da hodam, znaš, to mi je bilo onako, samo osjetio sam da mi se nešto upalo, znaš, sad ne znam kakvi oni trenutak očekuju, kao ono, wow, možda bude pola kile kokse na stolu i tri kurave, ne znam, nekoga je to, bio sam i tu, u tom, razumeš, pa sam ga ono eliminisao i vidio sam da nije to to, ali sam kao negdje kuklinac na filmima pokupio, kao, wow, možda bi mi ovo trebalo da probam, probao sam i nije to to, sad mi je, brate, na ono, pa ono, nemam pojma, trenutak sad kad sam vidio majku posle 3 godine, to znaš neki sasvim obični momenti života, sad ovo ostalo što sam, a ovdje o ovim putovanjima, i to sam par puta sam plakao, brate, ono, vozim auto, znaš, ja sad imam na muzičkom uređaju 20 giga muzike od Baha, Mozarta, Queena, Duran Durana, CC, Dragane, ovog, onoga, ja to sve slušam i namjerno miksujem, i ona se uvek pali sama kad treba, i ceca. Šta od cece ti ide? Ma nemam pojma, neke one stari kod sam bio još ja ono klinac, onaj doktor, šta ja znam, oni, nemam pojma, nebitno. Ali i onda u tim momentima kad su se vozili u Severnoj Argentini, brate, počeo neki Bach ili Mozart, znaš, ja ne mogu to da ti kažem. I nas sva trojica, dva Argentinca, ja oni posmatrači nekih ptica, ja vozimo se, brate, svi krenemo da plačemo, niko reč nije rekao, a ovo, kakav je ambijent bio sa tom klasičnom muzikom, ono, ta vibracija, to je bilo ono, čišćenje, plačemo se i smijemo se, ono, od lepote, življenja je. A nigde zbozili smo se u džipu u Severnoj Argentini, u Pustarije. Hvala ti za ovaj deo, mi sad prolazimo na pitanje koje je stigla njih i bilo. Dobro. Pa ćemo početi sa onim upitom koga je bilo najviše, a to je rakija od tradicionalnog srpskog voća koje se zove mango ili mangovač. Da, od starog srpskog voća. I zamoliti naše kamerana da nam donese. Može. Pa znaš kako, super se rodila s ideja, meni je to bila ideja još od kad sam došao tamo, znam kakav je ukus manga i koliko ima šećera. Ali sam bio jedan od tih pametnih i onda sam sreo pre 6 mjeseci momke u Čikagu koji su mi rekli, brate, da li bi se ti priključio ovoj priči što mi radimo, rekao da, znaš, ako možeš da nam budeš promoter. Hvala. I ovaj, ja kažem i o čemu se radi, oni kaže, hoćemo da pravimo rakiju od manga i ja ono, bam. Znaš, ono, kad nešto ono baš rezonuje sa tobom, ja kažem, brate, svaka čast ne da hoću, nego ću se potruditi iz petnih žila. Ovu smo rakiju dobili od manga, oni su u stvari dobili neki baja, juče su mi rekli kako se zove, zaboravajući, izvinjam se ime, pravili su ovde, kupovali su taj zeleni mango i stavljali su ga, evo sad ćeš da probaš, dobar, da vidiš koje, da, mogu čašice da ne koje je aroma, samo što ispada mnogo skupo, opa, eto ga, ispada mnogo skupo proizvodnje, na primjer da bi se napravila ova 1 litra, znači basic je 40 evra. Koliko je skup mango ovde. Znači, ne bi imala neku sjajnu budućnost ovde. I sad je ovaj pao dogovor da preselimo celu Skarameriju i tog Bajevića u Peru, da nađemo tamo, ja ću da nađemo ovaj skladište i neku zemlju ili šta već, i ovaj, da prenesemo ovu celu našu Skarameriju, onu limenu, bakarnu ili kakali je već, prenesemo tamo i da krenemo ozbiljno time, da se bavimo, da pošto tamo ima 3-4 različite vrste manga, pa bi onda pravili od jedne, druge, treće, ima taj divlji mango, ima ovaj neki što sa puno mesa, ima ono, pa bi možda posle dodavali kokin list ili tako neke varijacije da idemo malo da se igramo. Ja sam onako poprilično, osjećam da ćemo u jednom momentu da ubodemo pravu formulu za ovaj, za rađu. Evo sad ću da probaš, aj živite meni. Živite meni. Na našem tržištu nema. Te podsjeća na nešto? Pa iskreno ne. Pa, to smo i tražili. Da. Jedino mogu reći da ostaje u ustima, što znači da nije šećeruš. Nije.
Dobro, vidiš da je ono, razumeš, ladno i da ne, nema prženice kad se popio, tako da sam sad, onako popričao sam se primio za ceo taj projekat, pošto verujem. Sad malo, ja kao stari budista, kao ne bi trebao da radim na pravljenju toksina, ali bože moj, ja je ovako gledam ovako kao kako je lepa i zdrava i dobra kao lek. To sam premotao svoje glavi da bi imao kao objašnjenje. Hoće li možda biti na etiketi i banana uskoro? Ne, nećemo da se petljamo sa bananama, ali mislim da ćemo ovo ćemo da ga izdubimo, da ga dovučemo do savršenstva, na šta na kraju krajeva možda i neće na svima da se svidi, ali mislim da će, barem će neko od njega napravi neki dobar koktel, evo, i da će na to da ima prođe, tako da otprilike svi smo onako jako entuzijastični što se tiče cele priče. E, sada ću se bazirati na pitanje koje je stiglo, bilo ih je, kao što sam rekao, dosta, da se nadovežemo na samu priču. Koje te piće i koja te kuhinja kupila u inostranstvu? Ima li one istine da se dalje od sarme ne može? Jebote, nisam pojel nijednu sarmu kad sam došao, dobro, nije sad vreme. Ali, pa znaš kako, znaš što misli da pitaš poričnog čoveka, ja sam dobro prosence i ja mogu, brate, sve da jedem. U Argentini sam jako uživao u mesu i u vinu, oni su tome majstori, stvarno, nema tu neke majstorije, ali su mi dobar kvalitet kravica. U Brazilu je isto, volim kuhinje, oni imaju fešoadu kao naš pasuljic, samo nemaš nijednog Brazilca da ubediš da to oni nisu izmislili, nego da to su došlo iz Turske ili odakle već. Potpuno isti recept, samo što ga oni prave sa crnim pasuljem. Peruanska kuhinja je zvanično među prve tri u svetu. I ja znam zbog čega je i bio sam pod onim restoranima i sad, posle x godina ovde na Balkanu, bio sam na tom jednom koji mi je još uvek kao top restoran, ali evo ga, sad se umešao jedan restoran koji me jako iznenadio, što drži ovaj moj druga Redin, dole zove se Mudra u Dobroti, napravio je fine dining, i ono stvarno fine dining, ono ali na svetskom nivou, znači i predjelo, i supica, i glavno jelo, i dolaze su neki jako dobri momci iz Zagreba, somalijeri, koji su to doveli na maksimum, i u svaku klopicu stigne drugo vino i oni ti lepo objasne šta jedeš, odakle, šta dolazi, koji su sosovi, a na najlepši mogući način nalazi se onako na obali, duva neki vetrić Čarlija, ciju, ne može loše bude, znaš se, one male porcije, ali taman ono leto da se ne da ne bude masna brada i posle toga lagano cepaš na plažu, ali prvi koji me tako duševio je taj jedan peruanski, ne znam kako se zvao, tamo sam bio 2010. Tamo mi je još uvijek ostao kao najbolji restoran, jer Baja je Peruanac, završio školu u Francuskoj, onda je napravio restoran, fuziju francuske kuhinje s peruanskom, a ima neviđenu podlogu za rad, pošto ima Amazon, ima Ande, ima Pacifik. I od svakog uzme i začine, i klopicu, i neke njihove stilove, sosove, i sanda, i sa iz Amazona, koji su onako poprilično, kako se zove, originalni. I onda ono, najbolja riba koja postoji iz Pacifika od one tune, ali ne one tune gajene, nego one lovljene. I ove ostale ribe, list, sibas, to je kod nas brancin i to, to su naš sve divlje ribe, nisu ono gajene. I ono, samo ga onako lepo ga upako sa njegovom ono peruanskim tradicijom i sa francuskim znanjem, to je bilo ono, bam. Šta si jeo i šta si pio sa Vladimirom Tabaševićem i koji jeste teme načeli? Pošto je on bio naš gost, video sam. Aha, epa, brate, juče je on isto probao u Mangovaču i počeli smo onako da se družimo, da se dopisujemo već par godina, meni se jako sviđa kako on piše, znaš, dosta ljudi ga ne razume, on naš ima neki svoj stil, ja ga sad nagovaram da uzme malo da približi ceo taj stil malo šire publici, ali to je na njemu, ali meni je bitno da smo juče bili u Laguni i da smo pričali sa vlasnikom Lagune, Goranom Papićem, Vlada i ja, i da ćemo sad od septembra da opalimo da napravimo jednu novu ediciju Dripačke rapsodije, dok se ne završimo Esmeraldo 973. Ja sam po priču završio se Esmeraldo 973, sad je možda glupo da kažem da mi ostalo još 5-6 sati da je završim, i teo sam da je završim ovde kad sam došao. Ali nemoj, pošto ti je u podcastu, su ti ostala 4 sati. Da, evo, da, dobro si me podsjetio. Da, mislio sam da ću završiti, ali to isto bila utopistička misija, kao sad si došao ovdje u Srbiju, sine, pa ćeš kao sedneš kući, jer ja, znaš, nije pisanje, kao sad sedneš, je kao idem pišem, znaš, tu malo proces, pa kad ti se upali lampica, onda sedneš i onda žderinjaš onu testeturu, bar im je to moj stil,
Vlada isto gotovi da čita te moje neke tekstove što ja kačim na mrežama, a on zna da piše. E, sad, ja nisam profesionalni pisac, znači ja imam druga zanimanja, ali ja volim da pišem i sad smo se dogovorili da on uvati tu Esmeraldu sa ovim njegovim rečnikom malo da ih ispolira, da prebaci ovamo, onamo, ja sam mu dao punu slobodu. Složili smo se svi da naravno neće da ih prekopava, da izgubim i ono moju nit ovu zebansku i moj rečnik koji mi je otprilike moja najjača snaga tokom tog pisanja, to kombinovanje nekih ludačkih reči. I da ćemo da je otprilike tamo u januar, februaru, da će Esmeralda 9.7 da ugleda u najboljem svetu, jer meni je bilo malo stalo da ako već pišem, da pokušam nešto da uradim kao da ispadne to neka, kao da ima neku književnu vrednost. Sad ćemo da vidimo da će to da uspije ili ne, ali poprilično smo se onako mi dobro skompali, poznajemo se, tako da ćemo ono lepo da sarađujemo, i ako ne budemo sarađivali, niko neće se ljuti, kaže, brate, meni se ova ne sviđa, neće ovo da izbacujem i no, važi nikom ništa, niko neće sad ono, wow, kao je... Tako da je mekana saradnja. Gora nam je jako izašao susret, ispoje, jako mi se svideo tip, jer ja znaš, ono, mislio sad drži lagunu, ono, sad ću naletim na nekoga, ono, tvrdokornog, međutim, bio je jako mekan i jako opušten, imali smo jako dobru priču, tako da, ono, baš se to juče dogodilo i, ono, što ti kažem, otišli smo juče negde u Skadarliju, ba smo se lepo pozabavili, popili smo litar mangovače i još po ne znam koliko piva, jeli, one naše ćevapčiće, bila muzika, nismo ništa planirali, samo se onako, iz cele te priče se samo, ono, zakovitla onaj tornado mini, što je izleteo, razumeš, i mi se ono kraju zagrili kao, brate, on ne može da bude loše ako je ovako krenulo, barem moj tako generalni osjećaj, ali vidjet ćemo, znači nije meni da sudim o tome, ali je dobra je inicijacija bila. Tebe dosta ljudi percepira kao pisa, ne znam da li si to znao, i kada mi je ovde bio glumac Andrija Kuzmanović, onda mi je rekao moraš da zoveš onog čovjeka što je napisao Dripačku rapsodi. Aha. Ništa drugo nije znao o tebi. Da, pa dobro, mislim ono, vidim da je dosta, na šta meni prije, nisam znao, sad po 3 godine nisam bio, sve što se dešavalo, pa ja ovo moje lepljenje nekih fotografija usput, iz mojih puteva, pa moje to kenjaranje sa tim pesmicama, pa ti neki dokumentarci su izašli, znaš, sad sam došao ovde, znaš, vidim da sam postao jako popularan, bez lažne skromnosti, i da me ljudi prepoznaju, jako mi prija, i najviše mi prija ta omladina što me, znaš, ono, zovu da me vide samo, i kao, znaš, i sad ja, oni mene posmatruju kao neko mitsko biće, kao evo ga Bilanović došao, a meni je to toliko smešno da su oni toliko izgradili u njihovim umovima neke priče koje su samo u njihovim umu, koje nemaju veze sa mnom, pa sam onda sad odlučio da se i ne viđem puno sa njima, da im ne bi razbio te njihove iluzije koje su poprilično 5 puta lepše nego što sam ja je. Dobro, ti si mnogima razbio tu iluziju o swingerskim klubovima, bilo je jedno zanimljivo pitanje, šta si shvatio u momentu kada si otkrio da cepiš Tomašovu ženu? Tačnije, kada si, nisi hteo da spavaš sa ženom od Tomasa, aha, tamo u Hare Krishna. Ne znam, ne, nije u Hare Krishna, to kad smo bušili ovu... Pećinu, on mi buši, on mi priča, znači mi sad ugasimo one mašine, skinemo ono i on kao da pričamo, ono malo da odmorimo, ono ne možda da držiš, e, kao da me zamoli, tup, i cela ta priča kao ide kometa, muž me nagovara da cepam njegovu ženu, ja neki bambus iz Srbije kao kopam, ono, držim makitu, razumeš, i sad je ono kao, o, brate, šta je ovo, znaš, bilo mi je baš onako, znaš, ono kad ti se... kao, znaš, ne znaš da ćeš da prolepiš ili da kreneš da se smeješ, ali sam uspekao da ih skendlujem, ja sam samog sebi iznenadio zašto nisam hteo, znaš, nešto je bilo jače, potom sam provalio da bi se, baš bi se zajebao da smo se prckavali. S kog su podneblja generalno najbolje? Brate, važno je da je dobra, sad odakle, ono, sad mislim dobra i da je ono, za mene je, sad ono malo kako se sazrejam, naš igra mi je bitnu ulogu fizički izgled, ali ne kao ranije, ali da je brate zrela i da je ortak je, to me jako pali, razumeš, da razume priču, da ne mora niko da impresionira, da ne mora niko ništa se dokazuje, da vadimo ključeve, da pričamo ko šta, ono, nego da to bude neki, ono, kako se zove, da bude tokić, da to onako lepo teče. To mi je onako jako bitno i uspevam sad, možda zato što sam ja malo sad avanzao u tim nekim energijicama, razumeš, da otprilike privlačim sad takve ljude oko sebe i to mi je jedan pokazatelj da se krećem otprilike u pravom pravcu, u pravom smeru. Pošto brojiš malo više godina od mene, da li
zaista postoji to prepoznavanje između osoba na prvu i da li su recimo možda svi raniji partneri priprema yes. za onog jednog kome trebamo stresiti? Meni sve što sam sreo, moju ančicu, cigančicu, bilo su sve, bilo priprema, ja sam svima to kad smo radili s tim precima, znači tebi preci ne moraju da budu fizički preci, svi ljudi koji su ne, u neki, na neki način uticali u tvom životu da izmeni neko tvoje mišljenje su otprilike tvoji preci, taj ja barem tako gledam, ja se uvek zahvaljujem svim tim devojkama koje su bile ovaj, sa mnom i koje su na neki način doprimile da ja budem ono što sad jesam sa ovaj baja što sedi sa tobom za stolom. E sad, za tog baju je stiglo dosta varijacija jednog te istog pitanja, to je trenutni status i trenutno mišljenje o Vedranu Bađunu, koje ti je postavljeno i inkubatoru, nadam se da ćeš da nekako sublimirati. Mislim, ono znači je ponovno to pitanje, on naš, ja sam pao sa sedmog sprata fizički, njemu je pao ego sa sedmog sprata, bum, razbio se sad, ali će on iz toga da krene u rad sa svima, da naš gure dvoj svoju priču će da vuče neku lepu lekciju, da malo omekša, da vidi gde je to pogrešio, ali evidentno su neke stvari naš, ono, bile očigledne, tako da ono, bože moj, ja da sam na njegovom mestu, ja bi izašao, jebi ga, ono, brate, ljudi, ono, bilo je tako, prostite, malo sam se zaneo i idemo dalje, brate, znaš, i mislim da bi to ljudi mnogo bolje prihvatili nego da ih, ono, kao šta vi znate, vi, ovo, ono, znaš, ali ja ga isto onako, samo sam jedan put sedao sa njim, mislim da je okej, momak, mislim da će da, ovaj, da ispliva iz ove cele priče, ono, kako treba, ako ne, opet znači da mu nije taj kalibar. Da, ti si rekao, ego je uvek tu pitanje, koliko ga jaše. Pa, tako je, brate, tako je. Znaš, ono, ja sam, brate, omanao po 1000 puta u životu, nekad me pre toga mi to sam shvatio, ono, kao bup i sad kad ga omanem, kao jebi ga, brate, ono, znaš, ne, nemam više, ono, sad neke, ono, da lomim sebi glavu što sam pogrešio, brate, ja ne znam nikoga ko nije pogrešio, sad samo zavisi kako ćeš da se pomiriš sa greškom, ili ćeš da ona krene da te drka ono ceo život, ćemo mi još po jednom. Morat ćemo, da se ne naljutiš u vas. Ajde, jebem, Miša. Evo ga, hop, počas posla da učeš Južnu Ameriku u srce palilo. Pa, živeo. Aj, živ bio. Živeo mu, čače. Dobro je, bre, evo. A? Muška. Ja i neću gasiti da ne kvarim, ali... Aha, nije, moram malo... Da. Da li su same ture koje se radi ugasile tvoj ego u nekoj meri? Kako nisu? Kako nisu? Pa pazi, meni je... Ja sam non stop, jedno od meni, ta tek sad problem, koje je gašenje ega kad se ti ono rastavljaš od svega 3 dana i onda sedneš, brate, kući i razmišljaš o sebi kako imaš pogrešno mišljenje. Znaš, ti mi imamo neka mišljenja, onda ti ovo te razvali, ubaci te onu depresiju i kažeš, pičko, ti nisi taj koji misliš da jesi. Što je jako dobar moment u životu, naravno je da ga ponavljaš non stop, on može da se odrazi na zdravlje, ali meni je to isto razvaljivanje ega, kad se ono, brate, vratiš u ono, kao preko koga izigraš magarče, sedi tu, viš da ne znaš da kontroličeš alkohol i gudru ovamo, kao ćeš nešto da ono šta god, pa i tako to ide, a nekada, brate, ono, dobra ti razgradnja ega, kad uzimaš medicinu, kad viš, brate, da koji smo sića u odnosu na celu priču, koja se svakog trenuta odigrava iz, ono, u univerzumu. Znaš, sad mi to, ko je koga jebo, ko šta vozi, to je, brate, ono... Možda bi sad nekome pre 300 godina to bilo zanimljivo, znaš, sad nije ima auto, pa naš nije jebo, pa nema kuću, pa kao sad idemo ka tome, ali to je, brate, isto deo evolucije i sad, znaš, ja sam bio u tom momentu kad mi je to bilo važno u životu, sad mi to uopšte nije bitno u životu. Pa da, to su neke kuloarske priče koje kruže među ljudima, ali da se zadržimo na pričama o ljudima, koga si sve imao prilike da upoznaš putujući, imaju one slike koje stalno dolaze kod nas iz Južne Amerike, a to je porodica koja na stolu nema ništa, izgledaju zadovoljno. Da li je nekako i to bitnije, to s kim deliš? Ne, kako nije, vidim da je to dosta ljudi koji putuju sa mnom, da im je to onako jako bitna impresija kad vide sve te neke sirotine, musave, decu, ono kako se keze, kakva sreća izlazi iz njih i onda jebi ga, dođeš ovde, vidiš ovog malog celog u Benetonu, čale ga keva vode za ruke, on isto nadrkani, ali vidiš da su svi negde u nekim svojim svetovima, tako da ono, brate, sve baš kako treba da bude, mada mi sviđalo se to nama ili ne, uključujući ovu koronu, baš sve to onako kako trebalo da bude, tako ko kad naučiš da ono, budeš
posmatrač sveta, to je dobro. E, onda sada ako ideš na, da ideš na više nivoje, da posmatraš posmatrača. Sad onda na kraju krajeva, ako hoćeš ideš još na veće nivoje s tim meditativnim stvarima, onda da budeš pogled između posmatranog i posmatrača. Nema ništa, a tu si. Ako sam bio jasan šta hoću da kažem. Kažu da na svetu nemaju dve iste pahulje, u tvom slučaju nemaju dve iste ture. Nema. Nema, nisam do sada uradio, makar je malkice bila drugačija, negde smo drugačiji uradili, što je mene naša država živim i ja volim, ja stvarno volim posao koji radim. Naši meni su ovi Englezi, stranci čude, kao pitaju mi kao ko ti je rekao, to nije mi brate rekao niko, jer mi nije neko cepanje o tomu da sad smisliš kao sedneš od džipa i voziš od Buenos Airesa do Lime ili po Amazonu ili tamo, znači no brainy. Meni se to samo upalilo, ja sam to isto prepisao od tih što su mene vodili kroz Amazon, ja sam im dao lovu napred, oni su me vodili mesec dana kroz Amazon, ja sam samo to rekao, aha, možda bi ja to mogao da implementiram, da ne moram da idem kroz Amazon, nego kupim ono čelično konja i da krenem da vozim po Južnoj Americi, hop. I sve koje sam pitao da mi kažu da li misle da bi to upalilo, oni su mi svi rekli, pa daj bre, sti bre, normalno, pa sti bre, ono, odrasti dječače malije. I meni je to bilo onako super pokazatelj da bi to trebao da uradim kad niko nije rekao kao je to će da radi. Viš kako su ono drugačije radi kod za nekoga, a nekoga ne. Misliš li da je možda previše ljudi upravo stalo zbog toga što su previše slušali, a pa da, da, malo pa, sebe, mislim, da. To ti ono... Nisu imali to tihovanje. Pa nisu imali, znaš, ja sam ono, kažem ti, ja sam znao, brate, da budem u izolaciji tako po 5-6 meseci negde, ali to mi najviše pomogla mi pasana. Tad kad sam naučio da ćutim, sad kad budem po 3-4 dana sam, da s nikim ne progovaram reč, na primjer kad sam u Svetoj dolini, piskaram, pa sam u Suvom svetu, pa odem, uradim jogicu, vratim se, skupam sebi klopicu, sedem opet na kompu, već upalim neki film ili čitam knjigu, pošto mi ne fali niko je. Ne moram, znaš, nekim da se, da, je, da imamo ono mačovanje rečima da bi kao sad bi se osjećao živ, uopšte nemam, ne nedostaje mi kad se pojavi, super, ali ne idem ono kao, joj, kao, brate, znaš, ono, skinut ćeš, treba ti neko, znaš, a vidiš koliko dosta ljudi imaju, ne mogu, brate, budu 10 minuta sami je. Hajde, ovaj, da budemo malo patetični kad kažeš da ti ne nedostaje često ništa, šta je ipak ono što te najviše raduje kod ljudi i šta te možda zna najlepše iznenaditi? Brate, iskrenost je. To mi je ono, wow. Pa pazi, najveća medicina koja postoji kad si iskren, kad si živiš u istini. Ove sve ostale su ti niže. Prvo ti je to, i to govore sve religije, ove sve te knjige. Brate, ako imaš muda i srca, inteligencije, svo vreme da pričaš istinu i da pričaš ono što misliš i da je to koordinirano zajedno sa tvojim srcem, ti se lečiš konstantno je. Sada, ako malo ti tu zapinje sa istinom, onda krećeš malo da se podsjećaš na istinu kroz molitvu i meditaciju, koja te sa tim promenom vibratornim dok izgovaraš te reči oče naš ili šta već, ili dok sediš u toj tišini, to ti se menja, ti se ono, struktura, telesna vibratorna struktura. E, sad i tu, ako malo ti zapinje, onda dođeš kod biljaka. Onda krećeš ili sa pečurkicama, ili sa master medicinom ajavaskom, ili onda odeš kod djeda San Pedra Vačume, neko ne našo sad, vidim da je trava u zadnje vreme popularna, koja je isto medicina, ako znaš da je koristiš, ali vidim da svima beži, pošto duvaju svaki dan, a nijedna medicina se ne koristi baš svaki pa, dan. Pa sve i sredstvo, samo je različno način upotreba. Da. Tako da ono, znaš, i sve to tako lepo, hijerarhijski poređeno, pa ti sad ono, brat, imaš meni života, i uzmeš sad ovo, hoću ono, ali nikad ne možeš da saznaš šta je za tebe ako ne isprobavaš je. E, to je meni kod tih religija uvek smetao što ti oni kažu, to ti je to. Čekaj bre, Burazeru, ima do tačnih stvari, ali otkud ti znaš šta je za mene to i to što su oni pričali, to je bio i Muhamedov Isusa u Budim put, nemoguće da je to isti za mene, jer onda ja pravim copy-paste, jel? Da ne ostanemo dužni ženskom delu publike pre nego što se nastavimo sa pričom o Južnoj Americi, planiraš li da se ostvariš ulozi Ćaleta i kako radim gledaš na roditeljstvo? Ja radim na tome. Kako ti se danas čini to biti roditelj? Da li su ljudi to super, ali bi noš, nema šanse da budem roditelj sad u gradu, da ga bacim u ove konvencionalne škole, da ga ubacim u celu Messi, Ronaldo, sport, tenis, Đoković, priču to. Neću ako ne uspem da napravim te uslove da mogu da ga vodim tamo u divljinu oču i to gađam, ali ovde to sad, ovi roditeljski sastanci, vuci tamo ekskurzije i te fore, to neću.
Tako da ono, ako će po mojim uslovima, ne mojim, kao sad su moji najbolji, nego ja osjećam to da bi tako volio da ga odgajam, pošto mislim da dolaze nova vremena na planeti, ovaj, to ću da radim, ako ne, i sad bi mi bilo dobro, iz dva bi ubio jedno, iz jednog bi ubio dvoje, bi i deda i ćale. Ne moram da čekam i tamo, znaš, ono, mislim da će, Bože zdravlja, ako se malo još, ono, dozovem pamet, još jedno 15-20 da odvalim, je bio bi srećan, ko kuca u liftu, ovaj, tamo bi, ono, da stasa i da ja mogu da se, ono, odem tamo gde se ne plaši, da idem. Sada u suštini moraš da vodiš dete u divljinu da ne podivlja, kako ti se, recimo, čini ovaj sistem obrazovanja danas i uopšte prolongiranje nekih vrednosti kroz medije. Pa nemam pojma, mislim, ja gde god naiđem na ove klince što ih vidim, svi su zalepljeni za neke uređaje. Razumeš sad, brate, možda je to budućnost sveta, je. Da li se to sviđalo meni ili ne, znaš, totalno nova inteligencija se rađa, vidim da su ovi klinci, što sam ih upoznao usput i ovi u Americi koji su dosta mlađi od mene, da su dobili bolju opremu rođenjem nego što sam ja dobio 73. nego onaj 83. ili ovaj 93. koji je rođen, i to je sve super, znači evolucija mi ide malo brže nego što sam ja mislio. Sad u šta će oni da ulože te njihovu dodatnu opremu koju su dobili sa rođenjem, znaš, to je opet na njima i, znaš, ne znam da ide čovečanstvo sad, ne znam u ovog trenutka, kad bi mi klinac kretao u srednju školu, u što bi ga upisao, kao da znam šta će za 10 godina, kao da bude isplati posao. Kad će pola poslova da nestane, uključujući doktore, inženjere, ovo ono, to će sve mašine da obavljaju. Postoji li onda mogućnost da nas i nadraste to što smo mi stvorili? Konkretno te mašine i ono o čemu se dosta govori. Ja ne znam, znaš, imam sreće da znam dosta dobrih likova koji su bili moji gosti, koji rade u tom IT-u, i to oni još kažu da je to daleko 20 godina. Da će, naš, ono, ali obnaš, ono, kao i da je malte ne kao nemoguće, a na primjer, onaj Elon Musk je davo izjave, kad sam bio u Americi, čitao sam da će uspeti kao da mapiraju ljudsku dušu i da je spuste u čipi, u nekom momentu je. Sad, da li je to neka futurologija ili ne, ali, brate, ovo mi živimo u svetu infinite possibilities, beskonačnih mogućnosti, što je, ako se pominje, možda je stvarno moguće. Jesi uspeo nekada da dešifruješ tu reč, duša? Pošto često čujemo ono, duša me boli, pa da li ona može da se razboli ukoliko čovjek ide s tramputicom i kako je se čuva? Pa ne znam na šta meni sad, na šta ja sam o tome dosta razmišljao, kad sam ljusnuo, da je neko meni koji je bio pre mene, da je radio neka dobra dela, kad sam ja uspeo karmički, da je radio dobra dela, kad sam ja uspeo da ljusnem sa sedmog sprata i da preživim. I onda mi sad to daje kao, aha, brate, odgovornost, da ja radim neka dobra dela za tog nekog Bajevića ili ženu ili dete ili ko zna šta će da bude, koji će da nosi sledeći put tu dušicu, i onda, znaš, ovako razmišljam, i onda dođe ova jedna devojka iz Novog Sada, što je u Dubaju radio, došla mi pa kao, a si nekad možda pomislio da si to uvek ti? Da, znaš, samo ovaj, da provališ da je taj što putuje kroz vreme i prostor koji menja ova kožna odela, mišiće, sise, mozgove, whatever, da si to uvek ti, Bajo, samo trebaš da se toliko uvučeš u sebe da ga prepoznaš da si ti, a sad u ovoj beskonačnoj igri života, znaš, ti moraš da prođeš sve impresije. Znaš, ja se samo sjećam da kad sam bio klinac, od kad sam bio mali, čim sam počeo da hodam, ja sam skupio decu mlađe od sebe i krenuo da ih vučem sa sobom i da se igram s njima, i onda sam ih gurao u kolicima, beskonačno sam voleo decu koja su mlađa od mene. Znači, ja sam imao 7-8 godina, svu decu 3-4 idu sa mnom, idemo klikeri, idemo, ja ih učimo, ono, da se moja keva u jednom momentu zabrinula, kao, sine, šta ti je? I to sam tako gurao dok nisam došao do puberteta. I onda kad sam počeo te prve meditacije, javaske ozbiljne, javilo mi se, ne znam da li je tačno da sam u prethodnom životu bio žena koja je umrlo dete kada je imalo 9 godina. Ja čim sam se ispilio, čim sam ono, došao do tog nekog nivoa, da, i odmah sam se vatao za decu, da ih vucam sa sobom. Što meni daje neko logično, ali ne mogu stvarno da ti dam ono papir, uverenje da je to tako. Što je jako dobra priča o spiritualnosti. Jel misliš da čovjek, recimo, pošto sada radiš na tome da budeš otac, može u potpunosti odrasti bez deteta?
ili da tek sa njim do detinje i ono svoje? Pa ne znam, mislim, pokazalo se da je dosta ono uspešnih ljudi, nisu imali decu, uključujući Nikolu Teslu, Milena Dravić i Dragan Nikolić, nisu imali decu, ja znam, i su ja dosta sjajnih likova koji nemaju decu, koji su jako dobra ljudska bića. Sad, naš, ono, možda naš ovom životu se ne ostvariš kao roditelj, možda si to u nekom od prethodnih završio, sad ovi neki drugi trebaju da završi taj roditeljski ciklus, razumeš, da provale koliko je dobro roditeljstvo. Ja bih iskreno voleo, zato što, znaš, ja sam, ja, ono bi se dobro, bi se zabavao, ja sam klinac još uvijek, provaljaš po meni, znaš da još uvijek je moje neke dečije fore i mislim da bi, ovaj, da bi se dobro skompao sa devojčicom, dečakom, potpuno mi je nebitno. Ako dođe, dođe, opa, ako ne dođe, opet opa, tako da nemam nešto sad, kao propustio sam, ono, nisam u tom fazonu. Ima onaj film u kome glumi Jared Leto, zove se Gospodin Niko, gde svaki njegov sekund života i svaka mala odluka kasnije se reflektuju i određuju mu životni put. Šta bi bilo sa toga? Vrhunski je film. Kako se zove? Gospodin Niko. Gospodin Niko? Niko? Da. Aha, okej. Okay. Ajde, pogledat ću, počnemo onda, pa ćemo da se u nekom sledećem intervju da ti kažem, ali nisam gledao film. Šta bi se desilo, eto, čisto na konto toga i tih odluka da si odlučio da ostaneš u Engleskoj, da ne promeniš neke životne navike? Pa evo, vidiš, znači da je film ono, da... Pa mislim, sad malo kako se meni ove vibracije na planeti, provalio sam da mi sad neke ove misli imaju malo manju putanju nego ranije od onoga što sam poželao i što se manifestuje. Tako da mislim da polako dolazimo, ono, kao čovečanstvo, da se polako približavamo toj nekoj obali. Šta nas čeka na obali? Nemam pojma, brat. To ćemo da vidimo. Znaš šta, za mene jedini recept, šta god da se sad dešava, mislim da će sad, evo, mislim, brate, ono, ne moraš da budeš ovaj Houdini da provoliš, da reklamiraju da će ponovo da zatvaraju u septembru. I sad da je bukvalno u Peru, u Argentini, to vesti koje ja pratim zemlje u kojima sam živeo, Peru, Argentina, Srbija, sad u Americi, da sve, evo, baš sad svi sa 6. 7. 8. august kreću da rastu brojevi zaraženih, a do pre 15 dana nisu. Čekaj, stanije. I vidiš polako da ide i već kreću ono kao malo sednice za op, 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 znači bit će opet ajmo. I to će otprilike da ne bude moje, ali ja opet kažem, meni nije za verovati pošto nisam ovaj kompetentan. I imam par grešaka iz tog polja kao vidovitosti šta će da bude, ali bit će on in off, ono, 6-7-8 meseci off, 3-4 meseca ajmo rulju napolje i hop, hop, i onda verovatno sad rade se neki, ono, ti eksperimenti sa čime neću da ulazim u vakcinacije, u kompjutere, u 5G mreže, ali definitivno neko može sad mnogo bolje da pravi istraživanja, a da te ne pita za to. Pa dobro, dosta ljudi tvrdi to što si ti rekao da je scenarij tu, da je i samo pitanje ko zna da ga čita. Pa pazi, brate, mi nikad nećemo znati šta je elita sprema na sve to, ali idemo svi onako više nisu ni skriveni da treba da se redukuje broj stanovništva na planeti, to više niko ne krije. Kako ti da se boriš protiv toga? Brate, budeš dobar ortak sa sobom, da si ono stvarno okej, okay, da si sam u glavi dobar, a to ne zato što će sad kao nešto, ne, nego kad si ti okej, okay, kad si živiš u harmoniji sa postojanjem, tebe će to uvek postojanje da dovede na neku tačku gde ćeš ti da budeš bezbedani. Da nisi u opiranju, da nisi ome kao maštao i znaju, znaš, ovo, koliko njih sad ovih ima, oni sve znaju, ovi su čitali. Znaš, ovo sad kad kaže neko, kao bio je uman čovjek, brate, bio je ograničen čovjek, sad kako nova vremena dolazi, možda pre 100 godina je uman čovjek bio ono prepametan čovjek, a sad je uman čovjek jako ograničen čovjek zato što nema vanumna iskustva. Je. Vanumna iskustva su jako bitna iskustva u životu jednog čovjeka, ako ćeš da budeš ono kompletan, da vidiš koje su sve tvoje moći kao ljudskog bića, a ne ono što, što ti je rečeno. Jel slušamo možda prečesto to da postoje granice koje se ne mogu probiti kada govorimo o ljudima, bilo da je, ne znam, rekord na 100 metara pa napravi eksperiment i kaže ljudska granica je 9,5 sekunde, ispod toga se ne može i onda naprosto ljudi znaju dokle se mogu prostirati, dokle mogu gledati. Pa viže ih stalno baraju. Viže ih stalno baraju, znači to je taj unlimited i sve u ovoj cijeloj priči unlimited, sad da li ćeš vidjeti unlimited u materiji, u tom forsiranju mišića, u osvajanju grand slamova, sve mora da krene u tom pravcu da vidi kako će, kako to izgleda. Jer sve svo vreme ide u svim pravcima i mora sve da proba, uključujući pedofiliju i sakaćenje i ratove, da vidi da to ne radi, onda se povlači kao okean, opa, opa, ide da traži drugu. Razumiješ, ali mora da ispita sve te mogućnosti koje su nama ono dobre, loše, osuđivali ih mi ili ne, to je sve samo ljudski prizemni um koji vidi i koji se vodi sa pet čula, u stvari šest, pet, etar je peti. Dobro, ako ih je čovjek svestan, onda i nije bitan broj toliko, ali pošto da. Si pisac,
kako zamišljaš možda neko utopijsko društvo sa malo više osvešćenih ljudi? Šta bi se moglo promeniti i kakvi bi ljudi bili? Pa jebimo više, jebote, znaš, ja sam to i zbog toga sam se ukopavao, ono, one 2011. Ne znam, to sam isto par puta rekao, ne strah od smrti, nego da vidim, brate, kako će da izgleda to čovečanstvo, znaš, to su te neke bajke da će ono žive u komunama, znaš, da će tvoja keva bude nastavnik, moj čale zidar, i onda će oni svi to da idu, ona će moju deci da drže časove, a čale će dođe kod tebe da ti zida kuću, a neće niko nikom ništa da naplaćuje, živeću u toj nekoj harmoniji, ješćemo klopu koju mi sami pravimo, kuvaćemo je, ono, skupljaćemo se ko će, oće, ko neće, neće, neće da bude nikakvih religijskih kova, ti veruj u Allaha, a nema ovde u sobi, ti veruj u Isusa, tu gde se skupljamo nema ni jedan, a ti kad odeš kući radi svoju praksu, samo dođi normalan i nikog ne provacuješ, da neće biti ono alkohola, jakih droga i toga, da će čovjek toliko da se osvesti, da će da nađe, da će sebe da stimuliše na neki drugi način nego tim spoljnim stimulansima. Sad kad si već pomenuo tu priču o veri i te dve polarizacije Isus Allah, da li misliš da su možda ti međusobni napadi, ako ih uzmemo kroz istoriju, sklonimo ekonomski kontekst upravo zbog toga što pripadnik jedne vere ne veruje dovoljno u svoju, pa zato mora uništavati. To verovatno jeste pozivni Muhammed i Isus upravo govorili o ljubavi, brate, niko nije pominjao ono kao Edipa Zajeva, ono, ubio ovoga zato što nije hrišćan ili zato što nije musliman, to nigde ne piše. Brate. To oni što su džihad, to je sveti rat, a to je sveti rat sam sa samim sobom, da bi ti postao bolji čovjek, razumeš, prijemčivi, otvoreni, mekani, a ne, brate, da bi postao zverina, da ono, bi, ono, kolješ ženu, decu, nabijaš, ono, još se time kao posle ponosiš, kao vidi mi kakvi smo, ono, mislim, ono, smijurija totalna, brate, to je baš ono priča za, onaj, neće nikog da sudim, onda onaj. Poslao je jedan momak pitanje, baš kad si pomenuo ljubav i on je parafraziram napisao, izvini, ne znam kako je Aleksandar tačno rekao, ali u jednoj emisiji je pominjao neku ljubav koja nije ljubav između majke i deteta, predstavlja najviši oblik. Pa to je tan kad dešava ono bezuslovna ljubav. Znaš, i to možeš, na primjer, ja sam to video kad sam uđeš u te, ta povišenja stanja svesti uz pomoć ajavaske, brate, vidiš da je to što mi, to između nas, to je poluživotinske ljubavi, znaš, naravno da ćeš voliš svoje dete, da, ali to nije jedina ljubav koja postoja, to se nama čini, znaš, ovi opsednuti, kao, jao, moje dete, jao, čekaj, bre, brate, stani, bre, to je već 1000 porodica i milioni porodica su bili na planeti, svi su ono, okej, okay, brate, jedno tom momentu će to dete da ode od tebe, a da ti, brate, provoliš ljubav, pa mislim, ono, o čemu je stari dobri Isus pričao, veliki učitelj, brate, imaš ti mude da voliš svog neprijatelja, je. O toj ljubavi pričam. A da stvarno da ga voliš, ne zato što ti on rekao, nego da ga ono prepoznaš, brate, i da kažeš, wow, jebote. A to da bi mogao da uradiš, moraš da imaš empatiju. Sa osjećanje da se uči njegu da kožu, da ga vidiš zašto je on takav i tek kad provoliš, a onda imaš sažaljenje, ono, samilost, i onda se tu rađa ljubav, a ne ovako, zato kao, kako sad ja volim ovog neprijatelja, zašto mi je neko rekao, a nemam ni trunku ljubavi prema njemu, čak što više ga mrzim. E, to je ta. I onda se ulazi u tu priču da vidiš tu povezanost svega sa svačim, u svakom momentu, i brate, ti nemaš tu koga da ne voliš kad si ti sve i nisi ništa. Koliko smo... E to je upravo da završamo, ali nećemo sa neprijateljima, nego sa tim šta te očekuje u narednim danima, mesecima, u narednim mesecima, evo sad idem u četvrtak, palim ovaj, za koji dan, palim za Miami na jedan dan da operem stare mošti u okeanu i malo da se dovučem sebi. Sljedeći naredni dan već palim za Peru. Jedna se radim sa Čika Brankom, sa mojom Anom. Doći će nam još jedan isto drugar. I idemo gore ovaj, u Svetu dolinu, organizujemo prvi retreat. Od 25. augusta do 8. septembra. Već se prijavilo nekolicina ljudi. Ne baš toliko koliko smo mi želi, tako da ima još otvorenih par mesta, ali znaš, sad su već dosta zbog ovih putovanja, malo svi da ćemo, kako ćemo, ali nije ni bitno. Jako se radujem tome i ja osjećam se spreman da mogu to da uradim, ali zato ide malo ranije, retreat počinje 25. Ja idem 12. već malo da krenem ovaj, da se umerujem sa hranom i pićem, da ja budem spreman i onda ćemo da krenemo da radimo taj retreat, što mene jako raduje, ono, leče se ljudi, lečim se ja, lečimo se svi, još mogu da uzem neku, ne neki ovaj dinarčić usput,
Tako da sam ono, jako sam zadovoljan sa trenutnom svojom pozicijom i baš sam pre neki dan iz nekog glupog razloga, pogrešna terminologija, vozio sam se preko mosta, gazele i slušao sam neku muziku i gledao sam, znači bilo je nebitno. Prvi put sam pomislio kako se pretvaram u nekog tipa sa kojim sam ranije teo da budem. I to mi je napravilo tako lepo osjećaj da ono kao, wow, brate. Ali ne ono ego kao sad si, nego ono, znaš, ono, radim stvari koje volim, našao sam ženu koju volim, živim negde sad između Južne i Severne Amerike, imam dobru ekipu oko sebe, imam dosta smeha i kažem sebi, čekaj, brate, ono, wow, je. Želim ti da budeš sve što trebaš biti i hvala ti puno što hvala si se odazvao. Hvala vama i ono, gledamo se opet naredne godine ili kad već budem došao. Sa dve flaše. Može, ko zna šta ću sama donesi, a? Poštovani gledaoci, pratili ste intervju produkcije Balkan Info, hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.